Pratite buđenje uz televiziju Pančevo. Nastavljamo da se budimo sa vama i predstavljamo naše naredne goste. Naime, Kulturno-umetničko društvo Stanko Punović, NIS Rafinerije nafte Pančevo, za sutra najavljuje DNL prvi koncert u ovoj sezoni, ja tako računam. Pa, jedan možda samostalni koncert, da. Celovečernji prvi, ali imali smo već dosta učešće u raznim programima od početka godine. A sada vas najavim prvo. Može. Dakle, Dejan Trifunović, umetnički direktor KUD-a Stanko Punović, NIS Rafinerije nafte Pančevo. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. I rukovodioci grupa, one će reći šta vode, Milica Jovanović. Milica, dobro jutro, dobro došla. I Ana Ivezić, Ani, tebi dobro jutro. Dobro jutro. Dobro nam došla. To sam ja i mislila. Ovo je prvi samostalan koncert koji Punović organizuje sad u ovoj godini. Imali ste nastupe, recimo, u okviru Svetosavske akademije, ono što ja pamtim, i da li je bilo još nekih nastupa. Ali eto, sada će sutra publika u Domu vojske imati priliku da uživa u jednom predstavljanju najmlađih članova Punovića. Da, to je već po tradiciji. Koncert dečih ansambala predstavit će se sve naše folklorne grupe i sekcije, znači od najmlađih folklornog zabavišta, tu grupu vodi Milica Jovanović. Zatim predstavit će se škola folklora, tu grupu vodi Vanja Čokanović. Zatim dva izdvojena odeljenja pri osnovnoj školi Sveti Sava koje vodi Ana Topalović. Zatim pri osnovnoj školi Miroslav Antić koje vodi Ana Ivezić koja je ovde u studiju sa nama isto. Zatim će učestvovati pripremna grupa nižih razreda, rukovodilac te grupe Milica Alterov, i učestvovaće deči ansambl nižih razreda, deči ansambl viših razreda, zatim omladinski ansambl. Prvi izvođački ansambl će takođe učestvovati. Ono što je posebno interesantno, da će prvi ansambl premijerno izvesti koreografiju, novu koreografiju koju smo pripremali proteklih, možda, ne znam, mesec dana, mesec i po. To su Srpske igre iz Bujanovca. To će biti na zatvaranju programa, a dečije grupe koje se pripremaju za učešće u programu Gradske smotre imaće priliku da izvedu te takmičarske koreografije. Niži razredi će izvesti igre iz Bele krajine pod nazivom Lepa Anka kolo vodi, dok će deči ansambl viših razreda biti podeljen u dve grupe, peti i šesti razred i sedmi i osmi. Deca uzrasta petog i šestog razreda izvešće igre iz okoline Knjaževca, tačnije iz dve manje predeone celine Timoka i Zaglavka, i učenici uzrasta sedmog i osmog razreda izvešće igre Đerdapskog Podunavlja. Imaćemo i goste u programu, to je deči folklorni ansambl Kulturno-umetničkog društva Brašević iz Pančeva. Mi smo bili prošle godine gosti u programu njihovog koncerta kada su oni obeležavali 85 godina postojanja društva, i mi smo njih sada pozvali da učestvuju u našem programu, pošto praktično od ovog programa počinje obeležavanje 75 godina Kulturno-umetničkog društva Stanko Punović, NIS Rafinerije nafte Pančevo. Kao da smo još obeležavali 70 godina, eto već prošlo 5. E sad, ono što je interesantno, Milica i Ana su članice prvog ansambla, dakle ono najbolje što Punović ima. Je li bila teška ta koreografija, Ana? Pa jeste. Iskreno zahtevno je što se tiče samog stila, međutim kada se vežba i kada se radi redovno, može sve da se postigne, tako da to je to. Uživali ste. Milice, tebi? Složila bi se sa Anom. Možda nam je bilo najteže zato što imamo iz sličnih oblasti koreografije, iz srodnih, i onda nam je bilo teško da odvojimo taj stil koji je potpuno drugačiji nego što smo do sad igrali, ali mislim da smo se dobro snašli. Jel mogu Dejanja da kažem, Ana je solista u Vranjinskoj sviti, jel tako? Da. Jeste, Ana je solista. Treba za to, s obzirom to najpopularnija igra, uvijek pričamo o tome, ali dobro, tako je. Jel teško izabrati solistu? To je ipak neko na koga je usmerena sva pažnja. Ok, na ceo ansambl, ali onako ona kad uđe, pa to je. Jel teško izabrati nekoga ko će to da iznese? Pa nije baš toliko teško, zato što se uvek neko izdvoji. I jako je važna, mislim da te najbolje pohvalim i sada. Jako je važna volja same osobe koja je odabrana da bude solista ili na nekom istaknutom mestu. Neko u startu kaže pa ja to ne mogu ili ja to ne želim, i onda se nekako ta želja igrača ispoštuje. A ukoliko stvarno neko
ima i mogućnosti i želi da odigra to mesto, onda uz jedan dodatni rad sve to može da se postigne. Mada obično sve te devojke koje igraju čoček u Vranjanskoj sviti, mislim da svako od njih može da odigra uz neke dodatne pripreme, da se malo još objasne mesto. Obično je tako da to bude neko od najiskusnijih devojaka, zatim koja ima energiju, koja je spretna, jer ipak tu postoji i ona sama završnica kada se solistkinja popne na bubanj i potrebna je tu i ravnoteža. Tako da i normalno i saradnja i partnera, soliste i bubnjara. I eto, to je ovako jedna vrlo efektna koreografija koju uradio Branko Marković. E, to sve društva tu koreografiju, to niko ne menja, u tom smislu svi tu koreografiju. Mislim da nemaju sva društva, nego jednostavno uglavnom veći ansambli za izvođenje te koreografije potreban je jedan veći igrački ansambl, brojniji i iskusniji, tako da ukoliko se ta koreografija izvodi kvalitetno, onda stvarno je potreban iskusan ansambl i dosta zahtevna, kao i većina koreografije, mada ona je tako napravljena da bude efektna i ono što je interesantno da je dosta i stilizovana, znači da ima i elemenata klasične igre, zato što je autor te koreografije u stvari došao iz sveta klasične igre, odnosno baleta, to je Branko Marković. On je radio i koreografije čija je osnova narodna igra i ima iza sebe ostavio veoma uspešne koreografske postavke koje su veoma dopadljive publici. Dobro, e sad da mi pričamo o vašem radu sa najmlađima. Milice, ja se tebi svaki put divim, ti imaš one zabavište. Oni su stvarno mali. Koliko oni imaju? 3-4 godine? Pa od 4 do 6 recimo. Kako se ti sa njima snalaziš? Jel te slušaju? Pa moraju, nemaju druge. Mislim da mi je u stvari najteže da im održim pažnju, jer njihova pažnja traje možda 10-15 minuta i to je to. I snalazimo se, vidjet ćete sutra ako dođete na koncert, a nadam se da će biti što brojnije publike. Ja verujem da će biti puno i uvek je tako kada su vaši koncerti u pitanju i upravo kada se pojave deca koji igraju zabavište, tu je najveći aplauz, bez obzira na prvi ansambl koji je izuzetan i na sve ostale ansamble, ali dobro, njima možda treba i najveća podrška. Oni često, verujem da, mada lepo su oni naučeni, nisam vidjela da oni plaču do sada u Paunoviću kod vas, nego onako slušaju Milice tebe, prate tebe, ne gledaju mnogo ni da li su roditelji u publici, nego oni na jedan veoma lep način izvedu to što je pripremljeno za njih. Pa dosta pričam sa njima, oni dosta razumeju i sve me slušaju, tako da meni nije problem, ja im objasnim sve šta treba da rade i oni se ponašaju već kao pravi profesionalci. Znači sutra koje koreografije su pripremljene za njih? Igramo igre iz Toplice, Maro Resavkinjo, Zelen venac i Učiteljsko kolo. Odlično. A što se tiče mališana iz osnovne škole Mikantić, to su deca kog uzrasta? Od 7 do 10 godina, tačnije. Najčešće od 1. do 4. razreda, to su eto malo starija deca, ali polako, oni su tek početnici, tako da uče. Oni ulaze mali u te tinejdžerske godine, ali možeš ti sa njima da izlaziš na kraj? Pa izlazim na kraj. Mislim, dobro su ona deca, stvarno i slušaju, ali upravo ta pažnja jeste ne samo kod male dece, već kod svih je problem, jer nekako online stvari danas dominiraju i ta pažnja jeste u manjku. Ali snalazimo se, imamo period kada se igramo, kada pričamo, a imamo kada je rad redisciplina, tako da mora tako. Naravno, i onda zapravo sve te koreografije izgledaju zaista fenomenalno na svim tim koncertima. Kada se održavaju ti časovi u školi Mikantić? U školi Mikantić, ponedeljkom i sredom, od 19 do 20 časova. Da li to onda ovo može da bude poziv za roditelje koji možda nisu znali da imate izdvojeno odeljenje u Savinoj školi u Mikinoj, da mogu da dovedu decu da ih upišu Paunović? Naravno, mi smo uvek spremni da dobijemo nove članove, uvek smo spremni da naučimo nekoga da krene da igra. E sad mene nešto zanima, recimo kad pričamo o Mikinoj školi, to isto i za Savinu školu. Jesu oni deo ansambla recimo omladinskog, mada oni su mali od 7 do 10, omladinski su malo stari, ali recimo ne znam dečiji ansambl viših razreda, pa da oni budu u sastavu tog ansambla, a da vežbaju ovdje u Mikinoj školi. Ili ima toga ili oni ipak moraju da dođu u dom omladine gde su prostorije Paunovića? Kako ste u tom smislu organizovali? Pa oni prvo dobiju početnu informaciju u školi i kasnije prelaze u pripremnu grupu.
nižih razreda i onda iz te grupe dolaze u dečiji ansambl nižih razreda i zatim kako odrastaju prelaze u starije grupe. Znači u tim izdvojenim odeljenjima dobiju se neke osnovne informacije, osnove folklora i kasnije se oni priključuju našim ansamblima koji vežbaju u zgradi Doma omladine koja se nalazi u ulici Svetog Save broj 10. Ja bih samo rekao nešto da smo mi ovaj prvi kvartal iskoristili za edukaciju naših rukovodilaca, tako da je Milica bila na jednom seminaru koji organizuje Savez umetničkog stvaralaštva Matera Vojvodine. Jedna od oblasti koja je obrađivana je Toplica i kada je krenula na seminar, ja sam rekao Milica, eto u redu, ideš na seminar i očekujem da primeniš materijal, tako da je ona već to uradila i pripremila za najmlađu grupu igre iz Toplice. Ana je bila na edukaciji koju je organizovao UKNIS, Udruženje koreografa narodnih igara Srbije, tako da je slušala predavanje iz dve oblasti, iz Bačke i iz Soko Banje, tako da eto, očekujemo i da ona primeni to znanje. To je veoma važno da se mladi rukovodioci edukuju na seminarama za rukovodioce folklornih ansambala i da napravi i prve korake kada je u pitanju scenska primjena i koreografija i da to što su naučili prenesu na mlađe i na taj način će isteći i dodatno iskustvo u rukovođenju, a samim tim će uvek i taj program većeg koncerta biti raznovrsniji. Koncert je sutra od 19 časova u dvorani Vojske Srbije u Pančevu. Ostalo je još nešto malo ulaznica i moći će da se kupe danas u prostorijama društva od 17 do 19 časova i na dan programa, sat vremena pre početka programa, tako da je to svi oni koji nisu do sada uspeli da uzmu ulaznicu, znači trebali da požure, jer je stvarno ostalo veoma malo, mislim da je još jedan red samo u pitanju. Biće veoma lep program, puno učesnika, idealna prilika da se predstave sve sekcije društva i da se proveri koliko su grupe spremne za gradsku smotru koja će biti održana u nedelju, 23. aprila sa početkom u 11 časova i smotra će biti održana u sportskoj dvorani osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj. Prvi put u tom prostoru. Mislim da će taj prostor biti veoma funkcionalan za sve učesnike u programu i recimo i pokrajinske i republičke smotre dečijeg folklornog stvaralaštva održavaju se u školama koje imaju dvorane sa tribinama, tako da možda i to neki model koji bi trebalo primeniti u Pančevu, jer stvarno ta dvorana je jako lepa i postoji učionice za pripremu učesnika, tako da koristim priliku da pozovem naše sugrađane da prisustvuju programu gradske smotre dečijeg muzičkog i folklornog stvaralaštva u nedelju 23. aprila od 11 časova u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj. Ana nam samo nije rekla šta će njena deca iz Mikine škole da izvedu sutra na koncertu. Igre Šumadije, igre Divna Divna, Ajna Levo i Ja posvetlo Benice. Šumadije, prošle godine ste bili prvi sa tom koreografijom Dečji ansambl na Republičkoj smotri, je li tako? Da, to je bila jedna druga koreografija. To je bila jedna dobra, ali ja znam da je bila Šumadija. Ali da, igre drugi ansambl, ovo su deci da, iz Mikine da, škole. Da, da, inače su igre Šumadije obeležile prošlu školsku godinu, deca su bila prva i na pokrajinskom i na republičkom festivalu. A možete da ponovite taj uspjeh? Pa možemo da ponovimo. Do sada smo bili 8 puta republički prvaci, pa ništa nije nemoguće. Naravno, naravno, kad je u pitanju ponović. A kada je smotra za recimo prvi ansambl? Kad njih to očekuje? Pa vrlo brzo, znači već negdje, mislim, 20. maja da će biti gradska smotra. Regionalna smotra će najverovatnije biti 6. juna, tako da ova pokrajinska smotra je u oktobru mesecu u Rumi, a festival republički prvih folklornih ansambala biće u decembru mesecu u Obrenovcu.
Dobro, znači zna se ta satnica, taj kalendar. Družimo se onda sutra, zaista lep koncert i nove koreografije, to je najlepše da vidimo kada je u pitanju kulturno-umetničko društvo Stanko Punović, niz rafinerije Nafte Pančevo. Gledamo vas i na ovoj smotri i verujem da sad kad krene maj mesec, juni, da će tu biti nastupa kako za punčevačku publiku, ali tako i gostovanja. Kampovi, pričat ćemo o tome. Sad da pozovemo ljude, dođu sutra na koncert, da uživaju svem onome što ste pripremili. Hvala vam što ste izdvojili vreme, što ste nam došle danas, devojke. Mene, vidimo se sutra u 19 sati u Domu vojske. Hvala vama na pozivu.